Poznato je, gospodine Pavloviću, da su predstavnici sindikata najavljivali da će sa svojim zahtevima izaći pred ministra, da će razgovarati o svemu tome, o svim onim problemima koji postoje od ranije, ali evo nekako baš pred početak školske godine upravo ovo nezadovoljstvo na neki način, ne mogu da kažem eskalira, ali ipak vi ste se juče, odnosno vaši predstavnici, obratili ministru, bili su na sastanku, pa evo da čujemo o kojim se sve temama razgovaralo. Prvo da vam kažem, nije to rešavanje problema uoči početka školske godine, nije to pritisak prosvete zato što počinje školska godina, pa sad ćemo da tražimo svoje. Znači, predstavnici sindikata se obraćaju cele godine i obraćaju se u toku letnjeg raspusta, znači oni stalno rade svoj posao, međutim problem je što je sad bilo i izmena vlade, onda i oni idu na godišnje odmore i nisu raspoloženi za rešavanje problema na vreme. Zato svake godine kad dođe kraj avgusta meseca, se pokušava da se reše te problemi, nekad malo i na brzinu, nekad mogu slobodno da kažem, oni pristaju na sve samo da počne školska godina, ali nažalost svedoci smo toga da neke stvari evo se vuku i po 2-3 godine unazad, potpisane su, dogovorene, a nisu realizovane. O čemu se konkretno radi? Pa evo konkretno o čemu. Znači, kad je bio prošli veliki štrajk, 5 meseci smo štrajkovali, između ostalog potpisano je znači da se u roku od 6 meseci onda, čak i manje, donese novi zakon o platama u javnom sektoru, takozvani platni razredi. Prošlo je već više od godinu dana, najavljivano je te od 1. septembra, te od 1. januara, došao je i sledeći 1. septembar, od toga nema ništa. Naši predlozi su bili gotovi za 3 meseca, znači prošlo je više od godinu dana, oni ćute. Što se tiče tehnoloških viškova, napravljen je izvestan pomak prošle godine u avgustu, mesecu, septembru, oktobru. Radilo se na tome, ali se nažalost pokazalo da su u raznoraznim školama direktori jači i od načelnika školskih uprava i od ministra, jednostavno ne slušaju ni njihova uputstva. Nažalost, zakon je takav da njih postavlja lokalna samouprava, izvinjavam se, školski odbor, gde najveći u stvari uticaj ima lokalna samouprava i ministar nema baš preveliku moć da ih smeni. Dobra je stvar što je juče na sastanku ministar Šuvaković, Šarčević, izvinjavam se, oni su se premenili sad, Šarčević, rekao da će u novi predlog zakona osnova obrazovanja i vaspitanja biti uneta i odredba da direktori mogu da izgube radno mesto i u slučaju da njihova škola, kada dođe eksterna evaluacija i dobiju nisku ocenu, da automatski gube posao. Zatim da će, isto što je vrlo pozitivno, u budućnosti kada se neko žali, znači inspekcijskim organima Ministarstva prosvete, te žalbe, odnosno rešenje po tim žalbama, izaći na sajtu Ministarstva prosvete, ali će to verovatno biti i na sajtovima lokalnih samouprava. Sada se dešavalo recimo da se neko žali, čak i visoki organi prosvetni, sindikalni, žale se na nekog direktora, traže inspekcijski nadzor, inspekcija izađe, postupi znači po tom zahtevu, donese nekakvo rešenje, a onaj ko se žalio posle mora preko poverenika za mirno rešavanje sporova i tako dalje, da traži uvid u to rešenje, šta je bilo. Zamislite, vi se žalite na nešto, a posle vam ne daju odgovor. Sada bi to bilo javno, znači svako ko se nešto žali u inspekciji može da vidi odgovor na tu svoju žalbu, da li je, šta je bilo, je bilo nešto ili nije. Zatim što se tiče, da se vratim na tehnološke viškove, i tu znači postoji taj veliki problem jer su ljudi primani, 10.000 se smatra, ministarstvo tvrdi da ima 10.000 višak zaposlenih, ali ne rešava ništa. Niti
na ispravan način rešava zbrinjavanje tehnoloških viškova kad neko ode u penziju. S druge strane, postoje ljudi koji su proglašeni tehnološkim viškovima i primaju dalje platu. Potpisali su neki čak da hoće da idu, neće više da rade u prosveti. Ministarstvo nema pare da im isplati otpremninu koja je najniža u javnom sektoru i oni primaju po 2 godine platu, a ne idu. Znači, ministarstvo to treba da rešava. Ako oni odu, ovi koji su ostali dobit će malo veću platu, bit će više para na raspolaganju. Zatim, prošle godine, za 2016. kad je pravljen budžet, smanjen je budžet za prosvetu. Tako da nije bilo šanse da bude povećanje plata. Sada sindikati traže povećanje budžeta za prosvetu od 17% i za toliko povećanje plata za 2017. godinu. E sad vidjet ćemo, budžet se pravi tek tamo na jesen, oktobar, novembar mesec, vidjet ćemo kako će to biti. Ima obećanje, znači, ministra Šarčevića, sad sam upogodio prezime, da će se maksimalno zalagati da budžet za prosvetu ove godine bude veći. Šta je sa platama od letos? Plate su letos bile smanjene i tu je sad opravdanje bivšeg ministra, pa i ovog čas kažu tako je trebalo da bude, a onda kažu tako greška u proceduri. Ne može greška u proceduri da bude. To su isti ljudi koji obračunaju plate cele godine. Oni znaju da kako treba se obračunava plata za vreme godišnjeg odmora, znači na nivou godišnjeg proseka. Oni računaju drugačije da bi malo smanjili. Na 100 i nešto hiljada zaposlenih tu je, to je, nije tako mali novac. Ali niko pak neće da se odrekne 5 hiljada. Što se odrekne 5 hiljada, završit će mu, pa sigurno platit će struju, jel tako, ili telefon, nešto će da završi. Jer to je nešto što po zakonu o radu čovjeku pripada i niko nema pravo nekakvom odlukom usmenom, pazite, čak ne postoji pismena odluka, jer ja primam platu na osnovu rešenja koje ću dobijem ovih dana za narednu školsku godinu do 31. augusta iduće godine. I sad mi neko smanji platu, a nije mi promenio rešenje. To nije po zakonu. Znači, može da mi smanji platu ili poveća, čak i za povećanje treba dobijem rešenje koje se napiše na osnovu zakona u školi, potpiše ga direktor. Ovo vam smanje platu, nemate ni rešenje ni ništa. Dakle, ovo su bila najvažnija pitanja o kojima ste razgovarali sa ministrom Šarčevićem. Pa, uglavnom. Da li to znači da sada sindikati, odnosno, opet se vraćam na početak školske godine, nema, dakle, nikakvih najava obustava rada, da će godina početi normalno, a da ćete vi svoje zahteve težiti zapravo da budu realizovani kako je dogovoreno? Upravo tako, školska godina će početi normalno, s tim što, dakle, postoje čvrsta obećanja da će ovi neki materijalni problemi, pre svega oko ovog smanjenja plate, da se reše već u prvoj polovini septembra. Znači, ne moramo štrajkujemo prvog dana, možemo štrajkujemo zadnjeg dana, ako bude moralo. Znači, nijedan prosvetni radnik neće da štrajkuje zato što voli da štrajkuje, zato što ne može drugačije da reši probleme.